Imaću. Samo mi se upali s tim. Ali imaš ti taj specijal? Imam. Koliko si ga ti platio? Ja sam dobio taj specijal transport. Dobio si ga. Aha. Evo, heavy cargo. Specijal teret. Pa to je specijal teret, specijal transport. I koliko dobiješ u 100 tereta? Imaš tamo, brate, piš, imaš slike tamo, sve ti slike, brate, ubačene koje imaš, prikolice tamo, za sve to. Vidim most. Da, da. Će mi to dobro. Sve će sam dobro. Evo, skidam i sad dejte. Jebalo kad sam treba da kupim igricu. Odvaše pa, znači uzelo. Stavio da mi. Evo ga. Samo pare oči. Život sam zapračio. Život. Da ima neki teren koji nije. To znaš, oni će kao da nap... To piše. Hajde bre. Dobio. Čekaj. Gde mi piše koliko imam ovih tokena na Steamu? Kakvi tokeni, bre? Zaradio sam tokene. Kakve, bre, tokene si ovdje? Znači... 300 tokena sam dobio. Šta mogu da radim? Ne znam, brate, ja nikad nisam dobio teki tokene. Da si uzal za live-u još? Ma
ne, u 6. Imaš dobar kamp? Onako, neka kantos od kompjutera. Pa dobro, sve za ljude. Samo da ne plaću. Evo. Evo mene, evo vas. Ajde. A evo, evo mene, evo vas, a evo nama rat sa Turcima. Ja ga, ja pitao Kurdu što si izašao iz, iz... Od ovih, kaže, bolje sam. Što mi nisi zvao vam da izgledaš? Ja sam samo ovaj... Dao sam taj ovaj... Invite. Repudija ako hoćeš. A kad krene da se zme, ko žika jebote, kad priča, isti žika jebote, evo. On je meni rekao da sam ja prijatelj Milan. Nije pogrešio. Pogrešio. Voda biru pesmu. A sad radio. Nisam ti ja stari tip tog čoveka, mene to ne zanima. Ja ti stari volim slušat rock and roll, šalec. Mislim da to ja sam referu slušao. Karu pa je. Pićo? On. Ja ti unutra. Ovo da prne. A? Možeš? Sigurno da može. Ja sam probao, ne idem. Ne idem prvnika. O jebe, ti... Nema, nema, nema. Dobro, nemoj boga sam. Samo boga. To vi bosanci kukiće, ono dole boga. Šala. E jebo te bosanja supu opište, je tu. Boske. Šta se ljudiš?
Ali pazi, pod uslovom da mu je srednje ime ovaj, kako se zove ovo drvo? Bukva. Bukva, bro. Da mu je srednje ime bukva. Si gledao ono, ona audicija, brate, Bosanac i Hercegovac? Nisam. Kako se zove kamion pun bukava, Bosanci krenuli na ekskurziju, brate, kako ona veća, zaboravio sam ja sam. Ima onaj jedan ludi Crnogorac, brate, mlade, dečko, aljo, lud, struja. Kad krene da priča, taj bre, svi se kidaju, brate. Kićo? Da. Budeš švalerka. Hoću. Ja mislim da se žena ne bi ljutila. A što je da se ljuti, od čega? Pa realno. Kaže, sve je to od ima kakve bre emocije. Vupa. A? Vupa. Vupa u glavi, vupa u zidu. Vupa. Pa kad ga ubio na kraju, vupa. Rupa. Na kraju rekao rupa. Al pred kraj je bilo. Tebe traži žena rupa, reci ženi rupi da ću sutra da lupam. Kakav kralj, bre. Ako znaš odakle je to, bre. Andrija Anđelka. Andrija i Anđelka, onaj, njihov rođak kad dođe, onaj. Pa dao svima broj telefona, njihov broj telefona svim drugarima. Wow. Gledao sam to, ako nisam. Traži neki Sima Dlaka. Ma reci Simi Dlaki da se prošedu. Kako ti da prošetaš? A? Gledao sam to. Kako pobjeda, bre. Šta da, kaže? Da, sviđaš. Ma kada... Pošalje s brojevima, brate, od tacima, brate, ovaj, njihov rođak, brate. I onda ga zovu, brate, Anđelku, Andriju, brate, i njega, brate, na sve te brojeve. Svi u isto vreme, skoro, brate. A pogledaj klip Andrije i Anđelka, brate, Žana Rupa, brate, i ostala kompanija. Kako se zove video? Andrija Anđelka, Žana Rupa, Sima Dlaka, brad. Vidjet ćeš, ima oko preko 2 miliona pregleda u prilike. Reci Žani Rupi da ću sutra da je lupam, brad. Čekaj. Ture, nemoj dok mi ne daš pare. Tu je vlada. Evo, stišaj bre. A? Stišaj live-an bre, jesi ludu. Čekaj, mu ti reći sve to. Ja sam pustio, brate, rape. Troši ima, vrat, ima ne uro 6.
budala izmisli da se niš kućenju juri 80, strašno. Dobra, dobra. Dobra. Jel ovo slonovača? Da. No, onda zna. Onda zna. Ako je bilo preobalo slonovače, sve jasno. Ne, jasno. Berries. Furries are my chicken. Staviš, brate, šepove. Ali da budu posebni šepovi. Znači da bude čep na oko. Kada je čep na oko, tad jebem duboko. Jelje, ne smije, i u kojim live-u ime ne smije da se psuje? Lajujem me, da li smije da se psuje, psuj slobodno, brate. To mi radi, to mi radi. Psuj slobodno, brate. Meni puca kura za postajem youtuber, popolo ga nije vezuš. Pa zato ću da postaneš. Oči u boli me patka, brate, sad. Lava kola lova, pičić ide. Da, da, da. Grade, mi smo operali Boga. Lava kola lova, pičić ide. Nikad droga, samo tekst. Samo body droga. Jasno. Sime, ne poznajem da tu bagu. Sime Salina. Sime Salina, kakak si kralj. Ne ti, nego to što je ovaj. Sima Dlaka. Dobro, mladi, Sime Salina, SSK. Rekao pizdu materiju. Rekao ti da se teraš u pizdu materiju. Jo, nisam ti rekao to da kažeš, bre. Da, kraljevska, da. Andre, mnogo lud lik, bre. Mnogo luda. Luda i mlada. Luda po tebe. Zašto bre po mene? Znaš neka nova verzija luda po tebe, brate. I čitam komentar i nađem komentar. Vrlo zanimljiv komentar, ima dosta lajkova. Ja sam slušao originalnu verziju od Lepe Brane, brate. Ćao poz, brate. Lijek je lik, brate. Dragi gospode, alo? Alo? Dobro jutro. O, otko ti, Bakislave, nema te 100 godina, šta ima, jesi dobar? Dobro, brate, evo rad uckam. Da. Mislim, sedim i radim. Sedim, radim i ležim. E, to. Jesi probao, šta voziš nešto, vidim, jesi probao mala, kakav ima zvuk, šta je? Sviđa mi se, mnogo bolje nego prethodni, verujem. Pa, dobar zvuk. Dobar je, sviđa mi se zvuk.
Pa bolje je nego od onoga. Da, čini mi se da su ubacili zvuk od ovog Mad Dustera. Madstera, brate, kako se zove oni lik, brate, što pravi Euro, ovaj, Man TGX Euro 6. Mislim da su od njega ubacili zvuk, brate. Bukvalno isti zvuk. Aha, aha, aha. Znači, zvuk je promenjen, brate, tako da... Ubacili su ovaj menjač njegov Tiptronic i to je to. Mnogo je vrh određen, vrh. Nije isti, brate. Može oporediš, ali nije isti, brate. Kontrolna taba je drugačija, to je toga. Pa dobro, dobro. Da. Dobro, znači moći će neki Griffin da ide na njega. Ako stave. Pa ne znam da će da stave, brate, Griffin, pošto u rola teš, redko kad možeš da vidiš, brate, da je na budžet man, brate. Možda za ovaj Volvo, brate, postave, brate, neki, brate, skorije vreme. Da. A evo, sad treba čekamo, brate, multiplayer jebem. A osjećam da će da sjebu nešto, brate, stopa. Neće. Ne daj Bože. Svaki update koji izađe, brate, sjebu nešto. Pa, zato kažem, pretpostavljam da će nešto da sjebu. U vezi toga, mala. Pa ne verujem. Pa ako su sjebali ostalo... I to dok ubace, kako će ga baciti, to je dobro. Zato kažem. Pa samo update odrade, brate, prekopiraju one tamo njihove gluposti, to je tako, završi posao. Ne bi trebalo nešto da sjebu. Jedino ako ne sjebu nešto su prikolice, brate, da se baguju prikolice preko vata. Kao on American Truck Simulator, to nikad neće rešiti na American Truck Simulator. Zašto, za? Za American Truck Simulator, zbaguju se prikolice, vrat. Ja i ti kad uzimam preko vota, onda se prikolice zbaguju. Ili tvoja, ili moja, vrat, ode, vrat, potone u zemlju, ili ode, se prevrne, vrat, znači ono kako ono. Da, to nisam da igrao. Da, to ja ne igra, taj American Truck. Ma ja, imam nešto. Mnogo je lepo odrađen, meni se sviđa. Malo sad. Interijer, bukvalno. Pa dobro, lako. Da. Pa vidjet ćemo večeras. Kakva je situacija. Možda oni izbace update sutra preko sutra za multiplayer. Pa treba. To i prošli što su brzo ono. Brzo su ljudi prošli. Nakon jedan dan. Jer su odmah čini mi se tako nešto. Jedan ili dva dana. Ne, prošli put kad su radili brate update. Koliko su dugo čekali, brate, za Baltic? Nedelju dve, brate, su čekali za Baltic. Pa nije, ja mislim da su ubacili, brate, odmah. Baltic je došao nakon opet dva dana, tri, tako. Ne mogu da se setim, putko moj. Ne mogu da se setim, ja mislim da smo čekali dve nedelje za multiplayer. Moguće. Dobro. I tako. Dobro, Simke, vrat. Kada ti radiš ovo? Gleda live, Simke. Koji live gre? Kod Popaja. Nisam. Da. Nesam gledao. Znači, i Pešić počeo nešto da sere. Za tebe, a neću s njim da igram više, igramo ono, za FS počeli da pričaju ove i... Za farming simulator? A? Nek sere šta hoće, brate, ja kad igram farming simulator igram... Pa kao neću s njim nešto mnogo, pametuje ovo ono, igramo ja i ti, Dragane, samo i to je to. Koga jebe? Ma buda. Mada ja nisam ništa sa njima komentarišta, pitao me Popaj kad sam došao na Discord, ono kad sam otišao, kad sam ti se javio, rekao idem tamo, ja došao i ono, zdravo, ništa, počeli se smemo, malo ono, nešto bez veze, i Dragan je došao, zamislim. Da, znam. Dobro.
Rako, Dragane, vrate, što si ti bio ljut na mene pa si me kikovo sa servera? Neko nisam ja, ma kakvi, znaš. Da. Kao poče se smeja. Da. Okej. Okay. Ne, već. I onda Popo je rekao kao ovaj... Ti re, znaš da više Simić kao nije s nama. Ovo, jel ti rekao, Simić? Sorry, ti rekao Simić da više nije s nama? Rekao, ja sam se tek danas čuo sa njim. I ovo, rekao, ne znam šta je bilo, niti me interesuje, rekao ovo, ali to bez veze zbog gluposti se svađamo. Ono što si ti rekao Simić, pa sam samo ponovio, znači, zbog gluposti, rekao se, svađamo svi. I rekao, jebi ga, to neću, rekao da komentarišem jer nisam bio prisutan i to se završilo, posle ništa, nismo, samo smo vozili i ono malo se zazeli. Tako. I tako. Njada. Jebi ga. Njada. Čekaj, ono stvarno radi, onaj Gagi mi je dao neki link onaj sa ruskog nekog sajta za farming simulator. To radi stvarno multiplayer. Radi. Samo što će ti tražiti vrate Space War da instaliraš. I pokreći igricu preko Space War-a. Pa dobro, to će onda mi večeras srediti. Tako smo se dogovorili. Ja sam ovaj... Dao mi je, pa mi je preko ovoga... Pustio sam da mi skida. Ono mi brzo, ja sam iznenadio, brate, ja rekao, sad ću da moram da ostavljam kompjuter noću da mi gori, da da mi se tine, kad ono brzo, brate, jedno, tad vremena bilo, ja sam iznenadio, brate, naprosto, koliko ono... Malo zuzima igrica, 6 giga, brate, prilike. Što se tiče Pešića i njegovog farmi simulatora, ako zna bolje od mene da igra, neka igra. Ma i on se ludira, pusti ga, brate. On je, brate, lupa glupa. Kad smo htjeli jednom da igramo ovaj, onaj 15-icu, pa mi počeli, oni počeli nešto se grupiraju, brate. Rekao, ma beš te, brate, zajebite. Ma ja ne volim tako kao Pešić to igra, brate. Ne volim. Ja hoću, brate, ozbiljno se odigra, brate, da se igra lepo, brate. Normalno. Realno da se igra, brate, realno, brate. On meni, brate, on dođe, sad i, brate, ono š... Pre nego što treba da se poprska njiva, brate. Znači ono, površiš njivo, ono će odmah da sadi, kapiraš. Vada, no, prvo, brate, njiva treba da poprskaš krečom da ti ne raste korov, brate. Pa da, ili da poprskaš govnima, brate, što bi neki rekli, brate, malo čudno, da je bi vrlo se bacio govna po njivi da ne bi rasla korov, brate, tamo po njivi. Ne, ono da, bi odmah da sadi, brate, on meni nađe da ja pametujem, brate, da ja nemam pojma. Ja sam igrao, brate, sa ljudima, I onaj kreč i ono mora se staviti prvo. Da, pa kreč prvo. Ili kreč ili govna, brate, da popraskaš njivim. Da. Bilo šta. Da. A on meni kaže kao, ja nemam pojma. Kao ja vam pametam, a? Ako zna bolje od mene, neka igra, brate. Ma, glupi jas. Ja sam igrao sa ozbiljnim ljudima, brate, taj farming simulator. Ono znam sve, brate. Igao sam 15-icu, brate, mnogo dugo, više imam sati na 15-ici nego na 17-ici, verujem. I igao sam s ozbiljnim ljudima 15-icu, i to sam igrao ne na ovoj običoj mapi, nego na modovojnoj mapi, brate. Čući za Kofijevu mapu na 15-ici, ja sam igrao na Kofijevoj mapi, mnogo dobra mapa. Brdovita mapa, nije ravna, brate, nisu tu ravne njive, brate, tako da... Mnogo dobro, pa vidjet ćeš mapu koju ću ti. Pa s kim si to igrao? Igrao sam s ovim bre, ovaj Bogdan brate što je iz Crne Gore što je bio držao transko neko. S njima ima se još par ljudi brate u prilike. No. No rekao da nisi s ovim Maretom brate onaj iz... Što da ovde iz Evon polja onaj? Ne. Mare pisi. A on iz Evon polja Mare pisi. Da. Ovo je što igra sa Jukom. Da. On igra kod Juke tamo. On je iz Devon polja. Devon polja pa tamo i radi onaj institut za kukuruz. Da.
A viš, Pešić bi mogao da igra sa njima, bro. Ne bi on mogao da izdrži, veruj mi, brate. Tamo je ozbiljna priča, brate. Tamo ti je mnogo ozbiljna priča, veruj mi. Pa ozbiljna priča oni rade, brate, momci imaju prvu, drugu, treću smenu jednu. Pa ja. Tamo je ozbiljna priča i ne bi mogao Pešić da izdrži taj pritisak. Ko što ja hoću da probam nešto malo ozbiljno, brate, da budu. Početak ti je uvek teži na farmingu, brate. Poslije ti, kad kreneš lako, lagano, brate, brže ide, brate. Veruj mi. Pa ovo ako meni bude radilo, brate, igrat ću mu ja i ti. Ja ću da probam sa njima, ako Pešić počne se glupira nekom, reći ću mu bešte, brate. Ovo vidjet ćeš odmah će da ti poče da ti pametuje, brate. Veruj, meni je pametovan i dan kao ja, nemam pojma, brate. Ne da se glupuje, nego on poče ono, brate, nešto, znaš, burka samo ide okolo, vozi se, udara onaj kombaj. Znam, on bi odmah da kupi neke ozbiljne mašine, brate, a para nemaš, brate. Da. To tako ne ide, bre. Treba da skupiš pare da bi došao do toga, bre. Da bi došao do živine, brate, do stoke, brate, da čuvaš, brate, jer... Lakše ti... Sporije si troši onaj... Ove, kako se zove... Sporije se troši govna nego kreću. Za to treba ekipa, brate, da imaš više ljudi. To je kako zadržanje stoke i za to. Pa da. Ja nisam u početku znao šta treba, vrate, ali u prvijeke znam šta treba, vrate, da se hrani. Imaš tamo, vrate, helpera, vrate, to jest, kad ješ veski meni imaš helpera, vrate, i sve ti pokazuje šta sve ide za koju živinu, tako da, lako je, vrate, to. Ma da, u principu isto, kao 15-ice, možda mnogo malo. Možda bolje nego 15-ice, mnogo je bolje. Da, pošto 17-icu nisam igrao. 17-ica je slična, samo što nemaju John Deere-ovi, brate, traktori i ovi novi traktori Fendt, brate, 1050, nego običan Fendt, brate, neki tamo 939, brate. Da. A ovde bukvalno imaš sve, brate, traktore, a jedino što, brate, mapa, brate, mislim, ne leži mi mape, brate, nijedna, brate. Zato čekam ovu jednu mapu, Mađari, brate, rade tu mapu, FSH modding, mnogo dobra mapa. Aha. Da. E, ravna ili? Pa, ono, jeste ravna, brate, ali mnogo je bolje odrađena, verujem. Nisu njive, brate, kockaste kod tamo. U standardnoj mapi. U standardnoj mapi su ti kockaste njive sve. Tako da... Ne znam da li ću moći ja volan da povežem ovaj. Mislim, može da se igra, znam, može da pigne. Tražit će ti da li želite volan, on ti klikni i da, bro. A ja igram na volan, A ti imaš volan sada? Pa imam volan, što sam kupio, bio si ti tu kad sam kupio volan. Da. A ti si kupio G27, ili? G29. G29. Uža sam i menjaš poslije mjesec dana. A brate, meni je to skupo dosta. A brate, gledaj prvo, jebeš volan brate, gledaj prvo komp brate, skupi pare za neki komp. Pa to. Jebeš ti volan. Malo dok traješ. A da. Vidjet ću. Pa ću opet nešto možda na neki kredit, nemam pojma. Ja, i ja kad se ovdje male plate. Ja treba da pitam za tebe ono gdje su, brate, onda ti tamo oko 40.000 sam imao, brate. Moje, ne. Brate, pa 40.000 plata. Još ti blizu isto. Pa znao. Znam, ali nisam ja za takve... Takve vrste postoje. Probaš, šta sad? Probaš ako... Znam. Ako, brate, ti se svidi, ako ne, odustaneš i će odrava. Da. Mada i tamo je, brate, više kao bludno.
još ljudi koji će, zato sam ja pobegao. Dobar. A svuda je sad pičko. Reći da su ljudi sve nervozni i nervoznije. Najveće zlo na planeti su ljudi. A to. Da, nego što se upliču, brate, tuđe stvari, brate, a mnogo ljudi ispoljavaju u svoje. Ne treba od kuće da nosiš neku nervozu, da iznosiš na poslu, brate. Ono što ti je ostavi kući, brate, na poslu radi svoj posao i normalno se ponaša. To je neke, šta znam, ja moram tako mislim. Mislim da je to od kuće, brate. Problemi sa porodicom, nervoza, a i onda dođe neko na posao, brate, i pamet. Da, iznervirate i onda... Izdrkava, brate. Da. Ajde da vozi tamo, pazi da ne udariš. Pa se čujemo. Nisam ja šabuka, vrate, pa da udaram svako koga stignem. Šabuka gej. Ma da. I tako. Vaš. Ajde pa se čujemo. Pa se čujemo kasnije, vrate. Na vrati, ako hoćeš da igraš Farming Simulator, tu sam ja, vrate. S ozbiljnim ljudima. Važi, samo Dragan će mi to rešiti večeras, pa ćemo... Ako oni budu igrali, igraću sa njima, pa ćemo da vidimo. Dobro. Sutra, kada ono, a ne sutra sam noć. Može, ako bude preko dana nešto malo, onda... Sam nedelju prvenjak sam slobodan, tako da. Dobro. Vada će izaći tamo... ovdje i vrati pa da vozimo nekad ja i ti. Naravno, da to će vozimo, pa ne. Ja, bite, na turlih, vas i da. Da, ja. Jebio, dobar je ovaj man, brate, sviđa mi se. Dobro. Vidjet ću i to, treba da vidim večeras, pa je. Ja moram, ja ću da pređem na mana, brate, Euro 6, verujem. A živo me interesuje kakva je tabla, brate, na novog, na starog. Ajde, čujemo se. Ajde, čujemo se. Ja. Ajde. Alo? Gde je ovo? Gde si bre? Gde ne? Gde ovde ti? Tu sam bio sa drugarom ovim pričom, vjenju. Aaaa. Vim kakav je kontrolna tabla, vjenju, za starog vana. Ha? Vidim kakva je kontrolna tabla za stalo, totalno izmenjena, brad. Kakva je za novog? Totalno je promenjena. Ne, lepo. Da, lepše odrećeno. Sad ću doći.
Kaže, jabite. Jabite, švajn. A što si samo ti? Evo da ovaj ljudi. Ja sam bio tu. Thank you.
su radile, profi, a? A? Od profi od Dragan. Brate, meni se sviđa, bro. Bukvalno su ga lepo odradili, bro. Pa dobro. I treba, brate, se trude, jer bi ga hoće da taj vidi. Obstavno. Mnogo ljudi. Kaži ti čim budem našao onaj klip, brate, gdje vidiš kako je bila igrica 2012. Kako je sad. Gledao sam. Gledao si, ok. Jesi vidio koja je totalna izmena, brate. Ovo su oni radili, ali opet ima tu još puno, puno da se radi na tu klipu. Baš puno. Ja očekujem da će da rade Balkan, vidio sam tablu Ljubljana. Objavili su, bre. Javili su, krenuli su da istražuju Balkan, brate, sad se vode po Balkanu i istražuju, brate. Pa to ti kažem, brate, vidio sam ja tablo, brate, za Ljubljanu, brate, tamo kod Venecije. Objavili su, bre, na forumu njihovo, gledao sam ja. Jesu, nisam vidio, ali... Ali na forumu, ne na sajtu, na forumu. I da koša 100 evra, ja bih kupio Balkan, majke mi, brate. Evo. Dobar večer. Ne verujem da će košta 100 evra. Košta će 20 eura, brat, 18 eura ko ovi standardni, 17.99. Da. Složim da će na Insta Gamingu da košta 15 euro. Ili 13, 14, tako nešto. Pa zavisi sve. Ma brate... I treba, brat. Ali da urade ljudski. Da znaš zašto si dao pare. Pa bukvalno. Odradit će ga, vidjet ćeš. Hoću. Ja su oni ovako zajebanti sve, ali rade. Nešto mi se ne sviđa na ITS-u, najviše. Šta? Njihovi moderatori. Ne sviđa ti se moderatori, bro. Pa, to da. Ne, meni se ne sviđa neki prevodi, bro. Prikolica, gdje si ti vidio prikolicu sa zavesom, brate? On je zavesan. Pogledaj prevod sa mnom. A zašto? A? A prikolicu kad kupuješ, prikolicu, brate, kad kupuješ. Imaš prikolicu, piše prikolica sa zavesom, brate. Gdje si ti vidio prikolica sa zavesom, brate? Gdje si vidio negdje urodila prikolicu sa zavesom, ne? Nije prikolica sa zavesom, nego sa ceradom. Da, da. A da, sve su to... To će sve da se, da se... Ma da, znaš kako je moguće? Jebiga, ne znam odakle su oni, možda se kod njih to zove zaves. Pa su preveli na naš isto, razumeš? A ja, nije to. To je neki naš, neki prevodilac, neki naš, ne pojme, ja da li ti iz Beograda. Onda kao preveo prikolica sa zavesom, mislim, bez veze. Pa jasne bez veze. Realno ako gledam, baš i bez veze. Alo! Da, reki. Košta domen balkanhub.com? What? 200 evra. 2000 evra.
Šta ti to majke ti, brate? To ti je ono balkanhub.com da ide. Zašto služi, brate? Da uđeš na sajt, jebo. Strašno. Samo ime. Strašno. Imaš ti, brate, imaš ti imena koja vredi milione. Strašno. To su, na primjer, nekih velikih jakih sad. Imaš ti igricu koja vrediš 6.500 evra, brate, sa svim DLC-ima. Dobro. Pazi ovo. Evo ti, kucaj train simulator i vidi koliko košta sa svim DLC-ima. Pazi ovo, Microsoft sad kad bi stavio tebra, onaj njihov domen na prodaju. Znaš ti koliko bi on vredio, brate? To je nevjerovatno. Kad bi vidio tu cifru, ja mislim da bi pao u nesvijetu. Ne, to je Microsoft, kako ne ide, ne? To bi koštalo Boga oca. Ja bi kurac. Šta? I kurac, u. Kako ne bi? Znaš koliko bi to, brate, uf. Mnogo velike pare bi to bilo pitanje. Pa neke ovako, za hosting, brate, za neke hostove koji su postojali, brate, su po 2-3.000 evra. Znači neke manje firme, a zamisli za Microsoft koja je najveća kompjuterska firma, brate, softverska. Oni su, brate, oni ti prave Windows. To bi, brate, bilo EU. Ja sam vidio jednu firmu, kad sam hteo da otvaram hosting, milioni nešto koštala ta domena, ne znam tačno kako sam zvala. Znam da sam se šokirao, brate, i Marija je gledala samo zgranula se. Par miliona evra, brate. Šta gledam i ne verujem, brate. Čekao, da li je moguće da ovoliko, da mene zajebavaju ili ovoliko stvarno možda dostigne domena cenu, brate. A znaš ti da neki ljudi žive od toga, brate? Kupi domen i obnavlja je svake godine i tako tipa 5-6 godina i onda možda je proda za velike pare, brate. Svake godine tvoje domeni skače cena. I naravno, sve zavisi koliko je posjećeno, koliko ovo, koliko ono, sve od svega toga zavisi. Mala voli domare. Kiću da ti voliš domare. Hvala struže, ćale sam u kuću. Ima da mi kupimo to na pilu. Pilulu.
kažeš moj ti na ulicu. Da. Ili munem nije gumen, da li je? To sad ne znam. Nije, meni će ti uđe, ali sam onda ne znam. Ja će uđe možda. Ja. Kad ja to malo razgalim. Mala voli domare. Mala voli stolare. Stolare. Ki će stolare, zna? Jes, jes. Kako si ubedljivo rekao to? Yes, yes. Ajde mi još nešto stara rec, ja ću se skupit od čit, od tiću, nećeš me vidit više rec. A tako je kurac ovom omućala, to što stružava drva, normalno. Što ti čovjeka da radi nešto.
pa da pusti da radi nešto, pa ne radi ništa, nikad ništa nije radio. Odakle ti penzija, ja sam neki veliki drmbr. Ajde. Ajde sad da želimo... Pope, Pope! Ja, znaš, si gledao Svesni ljudi? Gledao sam, da. Znaš kak se završi epizode, ja nekako. Ajde sad da želimo da padaju tople kiše. Da se karamo malo više. Ti si bolno luda totalno drugiraš cijel. Ti mali da šutiš, da ne bi karali šupak sva četvorca momentalno, jesi čuo? Čekaj, ja ću. Nećeš, nemoj ići. Ako vidite pitona, sjebat će ti se to tono. Jesu se skucali ovdje napad, a? Ko? Jesu se skucali, brate, na ovdje tu putu, e. Koji hebe? Jeli, a čekaj, taj novi manji u stvari najbolji, a? Po meni je najbolji, brate, normalno odrađen do sada. Koliko možda ide? Pa otkupa 150 maksimum. Sranje. A će da ovo... Kada će bre da skinu to ograničenje, bre čoveče? Da možda ide 3000. Ne, ma da, sad. Pa kad ga skuca, da pukne i bankina, da ode svi u pičku materinu, dođe im milicija, hitna pomoć da me skupljaju po ulici. Da dođe lično Vučić, da mi diže spomenu. Vučić. Jeremo ti maje, ti jeremo. Nemoj da spominjemo Vučića, zatvorit će ti kanal. Ima da ga jailuje. Ili si Vuk ili si Vučica, ili si Vučić. Si stranc? Ja. Aaaa. Nisam tvoj. Zašto? Uvić kurat su zajedno. A mora budeš u stranci, jer ja. Što kurat moram stranci? Pa da. Mora da budeš kao... To ti je kao, brate, seksualno opredeljenje. Znači, mora da budeš nešto. Samo da ne budeš opozicija. Bolje budi opozicija, vrati. Ali ne smiješ? Ko kaže da ne smiješ da budem opozicija? A ne smiješ. Ne smiješ, ja ti kažem da ne smiješ. Jer sana ću ga naći se. Šta ćeš? Sanja slajder noće se stijeve. Slajder? Lebra, pazi ti tu slučajno za Danijela i Ljubo misli. Dva dana online, a treba ima. Šta? Dva dana nisu online, a? A treba ima. Mora da ih pitam nešto. Viš ti ih ti pitam? Šta? Ono. Ma... Neću da trošim reči za nekoga.
U redu je Mladiću. U redu je Glaviću. Glaviću. Da. U Porniću. Glaviću. Pornić, Šojić, Homić. Kaže, hvala ti, brate. Puno, znači, jesi gledao kad porastim bit ću Kengu? Jesam, ali sam puno toga zaboravljao. Kad mu treba dođu u kladionicu, ona ide traži pare za ribu, ono što izvodi na nekem. A kad mu onaj da pare, pa krene da mu se zahvalio, jeste sine, jeste, jeste. Ima da me staviš u neki film da će da me karvi srce. Da. I kad im dao vrata para za merenje pritiska. Da. Kad mu je rekao, vrš u pičku, no. Kaže, gospođo, molim, je vam neko rekao da ste rodili sina idiota? Jedi govna, kuši kurac. Je, stvarno u životu nikad nisam čuo rečnik neke žene baš to. Čuo sam svašta, ali toliko da neka žena kaže. Samo glumica, već. Ali tako je odglumila tu scenu da je to nevjerovatno. Sine jedi govna. Sem ona, brate, baba što ona iz ove jebe Stojana, ko budalo, brate. Taj je veke, ja mislim, iz Obrenovca, koliko ja znam. Iz Kruševca? Ja mislim da je taj lik što je zvao, brate, iz Obrenovca, taj Stojan iz Kruševca. Dobro, moguće, a znaš zašto ga on zajebao? Pa zato što ga, brate, ova njegova čerka ostavila, brate. Ja mislim da je u nekom klipu i ona se javljala, brate, neki klip. Jeste. Trebalo se udati za njega i sjebe ga udati se za drugog čoveka taj dan. Isto. Ima on svoj sajt, brate, pa je to pisalo na sajtu. Eto, viš kako su žene. A posle ljudi ga osuđuje, nije trebao tako, šta nije trebao bre mamu, šta nije trebao, trebao je gore. Trebao je da jebe i familiju, bližu i širu njihovu, celu, jer to ništa ne valja kursu, čim im je čerka takva. To ti kažem. Mada, brate, pazi, na takve stvari veliki uticaj imaju roditelji, brate. Ima. Nijedna žena to neće da uradi bez nečije zaštite, a ko će da je podrži nego roditelji. I da je zaštite. A verujem, brate, pa meni to kad bi se desilo, ne bi imala zaštitu ni od Boga. Sravnio bi je sa crnom zemljom. Ne znam koga bi on u zatvoru, brate, ja mislim, ne znam. Bili 4 godine dobio, koliko se ja sačem. Mislim da je 4 godine, koliko sam čuo po priči 4 godine. Znaš ti šta se desilo na kraju kad je otišao u zatvor? On je zove i zatvora, bro. Imao je pravo, nemam poziv iz ovoga. Verujem da su ga panduri posle toga tukli ko konja, bro. Jadnih tebra prijavio lik za tako neku stvar. Tebra, promeni fiksni broj, radi nešto, tebra, ali prijaviš čoveka da odu zato za banalnu stvar. Ali neće kada ga izvali i čerka, vrati. Ta bi najveća. Znaš koja mi najveća scena? Kad Stojana zove od ovog drugarice ili žena, ne znam šta mu je, nova, znaš. Pa kaže onaj ženi, ti se držiš za volan, mene jebe tvoj Stojan.
Na šta su mu radeš? Ja sam svaki klip o tome odgledao do kraja. Ja znam 10... Koji 10 i više od 10 vi da znam malo. Pa, a na sajtu imao Tebra... Znaš ono što mu pričao kao da mu je slao čestitke? Da. Na sajtu je bila svaka ta slika čestitke te, bro. Svaka, bro. Pisao mu u pismu za Efendera Stojana. Znaš šta mu sve pisao, bro? Show je li, bro, show. Že krivo mi što je završio, ne znam da li on izašao, mislim da nije još izašao. Sve treba da izađe. Se dešavalo pred 15 godina, vrati, više. Šta? Pa to, vrati, što se desilo, vrati, više od 15 godina ima, vrati. Pa ima dosta, da. Pa znači da je do sad izašao, vrati. Pa ne znam, ne znam. Nije zajebavo i dan danas, vrati. Dobro, danas te može, može... Znaš šta, mislim da nema baš toliko godina. Ima dosta, ali mislim da nema toliko. Koliko si rekao. Sigurno jedno, pa ima 7-8 godina sigurno, od kad je to počelo. Brate, ima više od 7-8 godina, pogledaj kad je klip, pogledaj kad su klipove pa izbacivali 2000 i neke, 2009-2008 godine. Znači da ima više od sigurno. Da li je toliko prošlo? Ali idu godine, brate. Godina prođe dok kažeš keks. Početak godine, brate, svake godine je malo smoran, brate, i sporo ide, ali... Čim dođe do polovine godine, do tamo 6. i 7. mjesec, brate, znaš koliko brzo ide, brate? Koliko brzo ide? A mnogo brzo, brže teče vreme, brate. Zvali sam, brate, evo ti sad februar, tek malo da sam. A dobro, jeste, brzo ide. Pa čim ne, dođe sad... tamo, jan, sad... jun, juli, avgust, septembar, onda brate, da ti brzo. Pa čim krene toplo vreme kad si napolje non stop? Pa da. Tad doma, ti... Prođe dan, ti si ni trepno. Pa da. Ljudi kažu Tebra, znaš kao u fazonu, leti vreme, brate, kad ovaj, kad će se pompima. Kurac moj, brate, a više te leti vreme ovako. Meni brže dan prođe, na primjer, ovako nego za pompima. Jo, brate, ja sad moram mijenjam 100 stvari, ja. Znaš kako mi se to sad ne radi? Ovo će se... Thank you.
Da, dobro sam rekao, ovaj posljednji. Ovaj sistem, brate, što sam uradio, sad moram, ne moram ponovno raditi sistem, ali tek zdravo je mora opet da povedam sve iz početka. Za taj sistem. Jebi ga. Jedan ti želim daj. Točka ko, točka ja. Točka. Kad na majicu piše slogan, bijem da. Ne znam što bi. Znaš ti koliko sam lik ljuti? Ko? Ljubav. Ja mu bio rekao to. Ja mu rekao to jednom bio ljubiš, ja mi mogu, on se nadrekao. A jeste, a?
Što mi si rekao, ko si ljuti, leti mu kruti. Nisam ja takav čovjek. Šta te briga, bre? Gdje čovjek upali ste? O, misli stvarno je, neko neće u ruku. Neće u ruku. Au, bre, oče. Otvorilo ima godinu dana. Na leto će mu bude godinu dana. Ma beži od zada, ne mora da dolaziš. Ha? Ne mora da dolaziš. Pa jebi ga, dolazio sam. Što? Pa sad više neću dolazim, pošto ne radim više do dis. Gdje sad da? Nigde. Sad te boli kurac. Pobegao sam, brate, od randevu. Što? Zato što ima idiota ljudi, brate. Pa dobro, to je general. To ti general se vidio. Sve se okuražilo, razvoj. Pa kako ne? Magonari bre svuda bre. Ma bilo lepo, brate, fino, brate, dok nije došao jedan čovjek koga znam godinama, koji je bio niko ništa pre, pa je dao otkaz, pa je otišao neku drugu firmu i onda se vratio, brate, i izigrava mudo, brate. Pa gdje bi učinali? Jedan, dva, tri, četiri, četiri, četiri. Ulica kamiona! Man! Bosti ti zabrali da vidimo kakav je man, vrat, ovaj. Za teški teret. Brate, gledaj što ima šasiju ko Mercedes, jevo. Svašta. Gdje sam još dosta, ne? Dobro, ne, ja sam ću mi znači.
Ja ovo nisam izvalio i evo ti pezo. Šta? Što može ovo sa strane ovaj kao vrati za... Osranje. Znaš šta me mogu... Znaš šta me najviše nervira u ETS-u? Ali najviše. Šta? Nijedan... Nijedan od kamiona nema izdumnu granu i dim, brate. E pa brate, sad jedan. Onda bi brate kidalo od FPS-a. Ma šta bi kidalo? Ima, šta da može skine, ima da se skine mod. A može na multiplayer? Ne. Pa. Onda jeba i ga, bre. Jebi ga! Gospode, se pomolimo. I gospode, pomiluj na... Malo doladi pa ću da nastavim, pičko. Zajebane stvari, pijedina. Što meni ovo radi? Što meni život odloča? Za sve te grave moram ponovo se odgledati, baš u pičku. Uš. Kas neću da mogu, ne bi rasta se. To je što mi se sve. A znao sam, znaš da sam znao da će to da me jebe na kraj. Znači znao sam. Kaj? Dobro, sad da popravim. Znači da sam znao što je ti ne znao. Kako šipica na YouTube-u? De? No? Na YouTube-u. Simke Gaming. Svi kako onaj fića, brate, zaz, brate, auto pitaj. Aha, crni. Crni, da. Mislim, u live-u. Trenutno da ima, kakav je ovaj, prvom teški teret za njega. Kako smiješ da puštaš ovu muziku? Zato što nema, zato što nema copyright. Pa dao mi druga što bi me lagu. Ja da sam znao da će to nam jebe na kraju. Znao sam. Znaš što se čujem jaj. Moram da se mutiram. Ne da tu staješ, šlaj, ne bo. Ajde prevozi, hoću da vidim kako izgleda. Šta bre? Da čekaj da ubacim, da vidim. Klikni na unutrašnju, da vidim kako izgleda sam. Evo ti unutrašnjost. Možeš da biraš unutrašnjost. Nije mi meni još pokazalo. A, sad čekaj malo, brate, zato što sam stavio da kasnije, brate. Aha, aha. Pa bolje ti je to tako. Vidiš ti ima jastog, brate. Gle ovo! Svašta, brate, što su bacili jastog. Vidiš, do sad nije bio ovaj, kako se zove... Man, brate, sa ovim, kako se zove... Za teški teret. Obacili smo ga sad. A, podrška. Zvanično sam se što li patio na vaš kanal. Like, share, subscribe. Je li ovo sam dole ispod? Ja ste sigurno sam je tagovao ETS. Da, ja sam ga tagovao. Moraš da menjaš svaki put na stop. Ako snimam preko grafičke, onda moram da menjam non stop. Ako snimam preko grafičke, ne moram da menjam. Ako snimam ovako preko OBS-a, moram da menjam. A kako snimaš preko grafičke, šta koristiš? Pa ima onaj Nvidia, vrate, Reshade, kako se vi zove ono sranje. Kako se bre zove, vrano bre.
za Nvidiju. Shadowplay, kako se već zove, jebem li ga, zaboravio sam ja. Kako se zove ono, čekaj, s čime streamuješ ti? Preko OBS-a, a mogu i preko grafički. E, a kako se to streamuje preko grafički? Pa ako ti grafička podržava, brate. Čista sumnjam, brate, pošto... Ne se ti pustim, teške terete da vozim. Uff, ali sam prdunat. Brate, kad pritisnem, a tek sad, a nije. Jesi ti krenuo da voziš? Ne, sad ću. Šta sad radiš? Pa uzao sam ovaj kamion za test, specijal transport da ti pokažem. Meni još pokazuje da sad pokazuje mi da klikćeš tamo na ime ispred kamiona. A, sad, pa uzeo sam ga. E, sad pokazuje da sam ga kupio sad. Da. 30 sekundi kasnije koliko. Ne može više, manje. A koliki ti CPU kako radi? Kako CPU? Kako ti, da ti podiže CPU OBS? Ne znam. Nemam pojma. Vjerojatno podiže. Ko će mi kurac prikolica? Menadžer prikolica. Sad ću dođem da uđem, brate, u igru. Da odvozim turu, uzim specijalni teret. Gde se uzimaju taj specijalni teret? E imaš, pokazuju ti u kojim gradovima se nalazi. A ima pa. A staviš težina tereta na dole i izađe ti. Evo, taman. Rin zbrno, ali to su kratke ture, ono, čisto ti kažem. Koliko, brate? Oko 200-300 km. Pa moralo nemaš, brate, ne možeš da voziš. To jeste za mene. Da, to 38.000, a menjači 8.000.
predati mod. Bacio sam mod za levelovanje. Ti si lud. Pa moram, brate, ne mogu. Ne mogu ispočeti. Odi mali da se upregnem. Treba opet da namestim kontrole. Jeli, a tebi krut volan da si ga opustio? Otpustio sam ga. Podešavao sam u igrici. A može i u igrici, a? Da. Ne mora tam u... u programu. Šta sam sad zakačio? Nego me nervira, brate, što neće da se vrate kad se... Ovo je realno kad biti što nam da se vrati. Pa realno je da se vraća volno. Malo teže ide volno. Da se tvoj vraća. Pa zavisi pri koje brzini ima. Ali ako stavljam da se vraća baš ono, onda je... Mislim ono, nerealno. Mnogo, mnogo je tvrdo, brate, kad skrećiš. Pri velikoj brzini. Da. To nisu dobro uradili mi. Samo to. A pa nije ovaj volan, brate, da ti kažem. Ni G27, ni G29. Gle. Da, oni su za trke. Oni su više za trke. Da. Puni dobro. Aha. Stoje. It's me. Da? Pusti čovjek te ne kradi. Kada ti? Kada ti mi Ajde, brate, da nema drva tebe, nego ima drva, on seče. Uporan dečko. Crveno ne važi, haha! Brate, koliko fali da udarim u semafor, jebote. A? Znaš koliko fali da udarim u semafor, jebote. Ja znam. I to moram da idem po sredini puta, jebote. Ne mogu, previše velik silu teret. Znaš te, a šta, voziš specijalno? A da, rekao sam. Da, pa evo, vozim. Tako. Jer imam 300 kg, dobro, nemam 300 kg. A evo te šta je gleda. Pa to, to su kratke relacije, 300-400 kg. Pa kratko.
Ne, ne, ne vozim specijalni teret. Sad vozim... Ostala mi tura, bio sam se prevrnuo. Ovo mi novi nalog, brate. Ja slušam svoju ekipu, isključio Steam Cloud. Isključio si Steam Cloud? Da. A digao sam si... A digao sam sistem. Možeš da obaciš na onaj Google Drive. Ma brate, zaboravio sam brate da mi isključio. Mislim da će da mi sačuva, zaboravio sam da sam da mi isključio. Što nije teo da radi ovaj... Kako se zove? Ja sam admin na stranici. Čovjek mi poklonio stranicu, brate, da kačem slike. Koliko ima ljudi? 700 nešto ljudi. Nije. Nije to malo za... Boga mi, brate, oni su sredili sve u mikrofonu. Znaš? A? Oni su sredili kvalitet unutrašnjosti svakog kamiona. As, da. Evo, brate, vidim sad drugačije, mi su to sve u... Tako su uvodili. Mislim, drugačija grafika. Kao da je nekako s plastika je sjajnija. Valjda nju sam ispio. Kontrolna tabla, brate, ova, brzinometar i ovaj... I ovo nije isto kao kod mana Euro 5-ice, brate, nego kao kod ono... Izmenjen, brate. Ukolno isti kao kod Mastera, brate, ovaj. Što pravi man Euro 6. Ovaj, šta sam to ti kažem? Huh?
brzina koristi. Pa sve zavisi, za teške terete 16 brzina. Za ovaj specijal za transport. Što? Da, bolje vuče, brate, kad ima 16 brzina. Ja ne mogu preko 6. Ne mogu. Nemam živac. Možda podesiš menjač, da mu zastaviš. Idu kurac. A? Mora da podesiš menjač, brate. Pa ja podeš, ja na 6, ja na ovaj... 1, 2, 3, pa prebaciš, brate, ono, više 4, 5, 6. A ne, mene mrzi to, brate, ja sam namještio, ja namještam na svakom kamionu 6 godine i čao. Ne mogu, brate, ne mogu na meni 12 godine naša. A i ono, nije loše ono na... na ovaj... A imaš i brzo, sporohodne i brzohodne, brate, da menjaš, brate. Ono što su mi ti pričao, bre. Sporohodni, brzo men, ovaj bre, sporohodni i brzohodni. Ne, ne, to, ne, to, što si mi pričao bio još pre, da ima ono, kao da namisliš da svaku drugu prebacu, bre. A, to. Serveru, a zna da se za to dobio ban. Znači da ima, brate, nekog koga pokriva. E sad idemo u prodavnicu. Prekrivena mi je Scania, da? Udećemo. Što je dobro za specijalne terete? Dati ili Scania?
čas je sa 8, ko su vidim koliko. 8 da. Do 4, da, zadnje sad, da. Ali DAF nema tu sa šasiju. Znači Scania. Može Scania, vratite, možeš Mercedesa. Mana i manje uz i manje ima sad tu šasiju za specijal transport. Još nisam otkrio ovaj Mercedes i to. Nemam ni mana. Ne 12 šelu. E onda vozi obične prikolice. Velika razlika ovo, brate, kad menjaš motor u 6 brzina. Taj ti obično menjaš za auto, služi, a ne za oštećenje pri kolici 3%, gde sam oštetio. Kažu meni ovi da sam lud, znaš. Zato što, zato što odaljim skroz kamion, znaš kad podešava sebi što? Što bi udaljavao u tu mekiti? Pa ja tako radim, meni je tako lakše da gledam retrovizor. Meni ne. Podobno. Ja kad sam rekao coji, sad kaže co, ti si lud. Što to stoji? Kakve veze ima? Kao mnogo odaljeno. Ja sam profesionalac, vedno. Sada onako ekran, ekran. Kako na? Kako nasada ekran na ekran? Ekran na ekran, da ti se vidi na dva ekrana? Ne, ne, da stoji ekran na ekran. Nešto. Vjerojatno nešto mora da se buđe. Ako misliš da se buđe? Pa kako stoji ekran na ekranu? Znaš da iznad jednog ekrana možda stoji drugi ekran na njemu. Znam da može, ali ne znam.
89. Slip. Ja, samo da što bi pala na kolena. A?
ko ti ne da ljubavi, pa ne da mi tata. To telefona normalno. A vidiš se čuti. Vidiš one prave pionirske. Znači da ti u glavi. U redu je glaviću. Molim vas, budimo parlamentarni. Ovdje je reč o mojoj ženi. A ko jebe tu ženu? Ko ne, ne sam ja pijan, nemoj da me zajebavate. Da. Zašto mi izlazi ulazi iz igre? Kako mi zašto ti ulazi izlazi iz igre? Pa kad kliknem idem na primjer u opcije, tako spustim igricu pa mi ponovo uključi. Ne znam. Ne razumem. Nešto se uvijem, pa. Svršiću. Zamisli, preziv se Svršić i kaže ti doktora Svršiću, otvorite usta. Nije loš man, brate, sviđa mi se. Otvorite usta, Svršić. Ha? Ko je to? Svršiću. Otvorit ću. Moji kamioni. Dobrišem ja modove. Kazi, sad ti jedan 3-4 verzije, većina modova ti ne radi. Da znaš. Ovo je što sam ja koristio, on radi. Samo se brinući.
ti budi samo dovoljno daleko. Za mene postoji drugi neko. Čije će ruke lepše da vole, čije će reći manje da vole. Ti samo budi tam na sve. Ližu lepša vremena ulice. Jedno nebo prepuno ptica. Evo zig. Sorry, Bamban. Trebala se moja FH, no... Šta? Trebala se moja FH. A? Mi si bačio slider, gdje? Ja obrisao sam sve. Sve što sam napravio. I NVPR i sve vidim iz početka. Ako želiš. Dosta bilo streamovanja iz jebancije.